ovo jeftino pakovanje čipsa je dobila najbogatija devojka Tyra. Nije imala sreće, ali zato najskuplji čips je dobio Lilian. Super! Izgleda baš lepo. A ovo pakovanje deluje moderno. A naša siromašna Jill ima multifunkcionalno pakovanje Pringles. Zanimljivo kako radi, ali Tyra počinje. U redu, hajde da vidimo šta je unutra. Samo mrvice. Dobro, sad ću pokušati da sastavim čips. Koristit ću specijalne naočare i pincetu. Znate šta? To me podsjeća na slagalicu. Izvini, Tyra, to je vetar. Hej, Lilian, skloni se. Pokušavam da sastavim jedan čips. U redu, dok se ti mučiš, ja ću probati svoj lep čips. Izgleda prelepo. Da, a ukus je još bolji. Da, to je prelepo, želim još. To je najlepši čips u mom životu. Hoću još. Čekajte. Ruka mi ne ulazi. A šta je ovo? Opa! Neverovatno. To je baš zgodno. Dakle, nastavit ću da jedem. Jao, kako sam gladna. Hoću ja da probam svoj čips kad će se učitati. Nešto se pojavilo. Šta? Pakovanju treba krompir. Dobro, imam ga. Eto. Sirov je. Dobro, ubacit ću ga u pakovanje. I stiskam dugme. Šta se desilo? Jel je čips spreman? Sad ću da vidim. Neverovatno. Kakva tehnologija. Sad imam sveže spremljeni čips. Baš je ukusan. Sviđa mi se. Da, oduševljena sam. Pitam se, a šta još može ova mašina? Da vidimo. Šta? Predlaže mi da pomešam krompir i paradajz. Okej, sad ću da probam. Pritiskam dugme. Nešto se dešava. Uspelo je. Pogledajte. To je čips sa ukusom paradajza. Neverovatno. Jedva čekam da probam. Sviđa mi se. Znate šta? A sada želim da probam da pomešam sve sastojke. Baš me zanima kakav će ukus ispasti. A sad ću staviti luk i papriku. Hajde, ulazi. Eto. A sada uključujem. Ostalo je sad čekati. Nešto nije u redu. Devojke, gledajte. Sastavila sam čips. Uspela sam. Šta se kod vas dešava? Ne, sad će biti eksplozija. Ne. Moj čips raspao se. Jadna Tyra, baš mi je žao. Ups, nisam htjela, izvinjavam se. Opa, to je čokolada, izgleda sjajno. A šta je kod Lilian? Wow, ona je dobila dubajsku čokoladu. A šta je onda dobila Tyra? Šok. Nikad nisam vidjela tako skupu čokoladu. Ali pošto je najjeftinija čokolada kod Jill, ona će biti prva. U redu, hajde da vidimo šta sam dobila. Čekajte, prazno? Ne, nije prazno, unutra je bila muva. Dobro, sad ću probati. Čokolada je baš ukusna. Da, ja obožavam čokoladu. Šta je to u mojem ustima? Čudno. Za malo da pojedem muvu. Užas. Dakle, na redu, Lilian. Marš odavde. Da, konačno mogu da probam svoju divnu dubajsku čokoladu. Ona je jako popularna i ukusna. Sad ću je slomiti. Kija! Wow! Samo pogledajte. Unutra je šarena. Koje punjenje prvo da probam? Uzet ću ovo pače. Da. Ja obožavam roze boju. To je prelepo. Oduševljena sam. To je bilo dobro. Opa, Lilian ima čokoladu na ruci. Sad ću je polizati. Jill, šta tu radiš?
Ponašaš se kao divlja. Nemoj da mi ližeš ruku. Dosta! Dobro, eto ti uzmi. Čokolada. Baš ti hvala. Ojoj, ona nije normalna. Tara, a tebi neću dati, izvini. Nisam ni htjela. Moja čokolada je sigurno bolja. Dakle, treba mi pomoć. Halo, astronauti, jel možete da mi isečete ovu čokoladu? Da, čekam. O, kako ste brzi. Hvala. O, da, odličan posao. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ne mogu da verujem. Pogledajte kako lepo i skupo punjenje. Jedva čekam da probam. O, da, to je najlepše što sam ikad jela. Hoću i ja da probam ovu skupu čokoladu? Sklonite odmah. Nemojte. Pa dobro, nisam ni htjela. Nema veze, imam bolju ideju. Samo treba pozvati astronaute i zamoliti ih da ponove svoj trik. Da, uspela. Šta se dešava? Moja glava. Odlično ste odradili, momci. A sad je čokolada moja. Kako teška. A sad ću je probati. Džila, gde si ti krenula? Sad ću te naučiti pameti. Momci, hajde. Da, hvala. Mamice. Sad je čokolada sigurno moja. Prelepo. Jadna Tyra je dobila praznu teglu Nutele. A Jill ima skupu pravu Nutelu. A šta je kod Lilian? Jo, ona je dobila najskuplju Nutelu. Zanimljivo. Dakle, Tyra počinje. Šta vam je, nećete da jedem? Dobro. Samo se ne približavajte. Ja, dakle, skinut ću etiketu. Poklopac isto. Da vidimo šta je unutra. Wow, to je ukusno. Nisam očekivala. Jo, fuj, to je odvratno. Devojke, nemojte da je dirate. Ona je previše zauzeta. Jo, ne mogu da gledam to. Ni ja. Eto, ja sam završila. To je bilo ukusno. Nemojte me tako gledati. Zaboravite na to i jedite svoju Nutelu. Sad ja. Lilian, ne diraj. Nutella je moja. Ješću je vrlo malo kašikom. Želim da produžim užitak. Dakle, počinjem. Probat ću prvu kašiku. Jedva čekam. O, da, to je nevjerovatno ukusno. Oduševljena sam. Dobro je što sam dobila puno Nutele. Ne mogu da se zaustavim. To je jako ukusno. Ja imam veću kašiku. Upravo si. Većom kašikom je zgodnije jesti. Daj mi je. Ne, to je moja kašika. Pusti. Ojoj. Da, cilj je postignut. Kašika je kod mene. Dakle, vreme je da probam svoju Nutelu. O, da, kako mnogo. Tako još ukusnije. Tek sam došla sebi. Pa dobro, uzmi kašiku. A ja imam najskuplju Nutelu. Čekajte, kako da je otvorim? Ne razumem. Treba mi ključ, ali gdje je? Dobro, mogu i bez ključa to uraditi. Hajde. Lilian, ne brini, sve ću rešiti. Butleru, hajde, otvori to. Nema problema. Treba će mi samo oštra sekira. Jedan udarac i sve će biti spremno. Nije uspelo. Dobro, onda testera. Hajde. Ni to nije uspelo. Šta raditi? Tačno. Dinamit. Sad ću ga zapaliti. Čekajte, setila sam se. Imam ključ od svih brava. Lilian, izvoli. Probaj da otvoriš. Baš ti hvala. A vi se sklonite odavde. Dakle, gde sam stala? Što? Dinamit? Ne treba nam. Ups! Nisam htjela. Žao mi je. Izvinjavam se, sve u redu. Pa dobro. Dakle, vreme je da otvorim ovaj sef. Wow! Unutra je puno zlatne Nutele. Da, neverovatno. Hoću ja da probam. Hej, Lilian, ja sam ti dala ključ, jesi zaboravila? Da, ali to
ne znači da ti moram dati svoju Nutellu? Jel tako? Dobro. Onda niko neće dobiti ovu Nutellu. Šta? O ne, samo ne to! I ključa nemam! Drugari, pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Wendy, a ti nemaš sreće? Ne brini, barem ih možeš prvo probati. Da, barem jedna dobra vest. Samo kako da dođem do ovih žvaka? Ne mogu da ih izvadim. Hajde! O ne! Sad mi se još i prst zaglavio. U pomoć! Ne znam šta da radim sa tim. Ajo, Wendy, moraš da paziš. Sad ću ti pomoći. Vuci! Hajde! Nešto neće. Prst je i dalje unutra. Ostaje nam samo jedno. Motorna testera. O ne! Šta? Da li uspelo? Nego šta si mislila? Da ću ti odseći prst? Eto, izvoli, posluži se žvakom. O ne, ponovo mi treba pomoć. A ne sem, učinilo mi se. Dobro, probat ću. O, to je veoma ukusno. Želim da probam svaku boju. Sve su različite, ali jednako ukusne. Jao, nemam komentar. Okej, a vreme da i ja probam žvake. Samo bez ikakvih testera? Daj mi to, to je opasno. Okej. Mislim da ću naći kovanicu da bih dobio žvake. Uvek nosim novčanik sa sobom. Da, evo ga. Da vidimo. Ubacujem je unutra i okrećem ručicu. Da, evo moje nagrade. Baš sam hteo da probam zelenu žvaku. O da, baš je lepa. I balon je ekstra. Cool. Dakle, nastavit ću. Hej, zar zaista nemam više para? Eto, šta sad da radim? Imam jednu ideju. Žvaka je kao plastelin. Tako da što ne bih napravio kovanicu od nje? To je genijalno. Hajde, sad ću baciti je unutra. Nešto neće. Moram se potruditi. Hajde, još malo. Eto. Trebaju mi ekstremne mere. Ne smem koristiti testeru. Onda ću uzeti čekić. To, konačno mogu probati one ukuse koje želim. O da, baš je ukusno. Wow, i balon je super. Cool, ja sam zadovoljan. Zanimljivo, ali ne sviđa mi se taj način. Zar niko od vas nema kasice? Može se razbiti? Šta je ovo? Čekaj. To je kasica gumena. Što bi je razbijela? Dovoljno je samo otvoriti poklopac i to je to. Eto ti sve tvoje pare. Jel da? Tako jednostavno? Dobro, hvala na pomoći. Sada mogu pojesti koliko god hoću žvaka, a ja hoću da pojedem sve. Počet ću sa žutom i crvenom. Da, baš su ukusne. Idemo dalje. Moram iskoristiti sve svoje pare. Wow, samo pogledajte koliko žvaka ima ovdje. Dobila sam sve žvake. Sada mogu da se kupam u njima. Zar to nije prelepo? Ali bolje da ih pojedem i naduvam najveći balon na svetu. A bit ćete oduševljeni. Šta si rekla? Mislim da je to loša ideja. Balon je preveliki. Eto, sad sam ja dobila najmanji slatkiš. Pogledajte kolika je moja porcija. To je super. Šta kažeš? U poređenju sa mojom porcijom tvoje je mrva. Devojke, zatvorite usta. Nije lepo za vidjeti. Očigledno ovog puta ću ja jesti prva. Ne samo da sam dobila najmanje pakovanje, još unutra je samo jedna bombona. Dobro, bolje išta nego ništa. Kako osvežava.
čak sam dobila ledenicu na nosu. Hej, ledenice kod tebe, a pate drugi. To nije fair. Izvini, nisam namerno. Halo, Wendy, šta ti je? Ne otvara se! Uspelo je, konačno. Pa, gde su moje bombone? Šta? I ja imam samo jednu bombonu, ali vidite kakva je. Dugo će mi trajati. Wow, baš je lepa. Jako mi se sviđa. Jao. Nisam očekivala da je toliko jaka. Baš mi je hladno. Moram se brzo rešiti ovog svežeg daha. Sad mi je lakše. Poslednji dodir. I moje remek delo je spremno. Jao, zašto je tako klizavo? Padam. O ne. Jao, samo ne torta. Upsa. Očigledno nisu svi toliko zadovoljni mentosom kao ja. Dakle, Sam, sad ti, hajde, otvori svoje pakovanje. Da, konačno, ali moje pakovanje je toliko veliko da ga jedva mogu podići. Ali ipak sam uspeo. Da, evo moje velike bombone. Vreme da je pojedem. Naravno celu. Da, baš mi se sviđa njen ukus. Ne mogu da se zaustavim. Već sam se smrsnuo, ali nema veze. Izdržat ću. Ne mogu više. Devojke, ovdje je zima usred leta. Pogledajte koliko snega imamo. Hajde da se igramo. Da, to je odlična ideja. Hej, hvatajte. Šta? Kako si mogla? Eto ti. Moja osveta će biti surova. Eto ti. Prestani. Dobro, priznajem. To je jako zabavno. Naravno da je zabavno, jer sam to ja smislio. Jao, takvu fantu još nisam videla. Ni ja, tako malu. A kod mene je zlatna sredina najbolja opcija. Pa ne, najbolja opcija je moja velika fanta. Samo je pogledajte. Hej, boli me. Pa dobro. Ali ću ja prvi probati svoj sok. Čekajte. Pa to nije fanta. Da, ovo je tečna bombona. To je još bolje. Mnogo je ukusnija. O da, prelepo. Baš mi se sviđa. Super. Jao, fanta se ni samo meni dopala, već i ovoj pčeli. Ej, marš odavde. Šta radiš? Ukrala je moju fantu. Ej, kako te nije sramota? Vrati mi. Prestani, sad ćeš je naljutiti i pozvaće svoje drugarice. Onda će i moju flašu ukrasti. Daj mi da je pojedem na miru. O, da, prelepo. Svi su već probali, a ja nisam. To nije u redu. Wow, izgleda jako dobro. Ukus je ekstra. I konzistencija je super. Blago meni. Pogledajte kako je bombona lepljiva. To je baš cool. Ovo liči na paučinu, zar ne? Dakle, vreme je da stavim na sebe masku Spidermana. Da, a moram spasiti grad. Samo pogledajte šta ja mogu. Nisam znala da se mogu penjati po zidovima i plafonu. Super! Upsa, samo što sam džabe odlepila ruke. Prelepo. Juj! Hej, šta si uradila? Neću te prebiti samo zbog toga što mi je ostalo još bombone. Jao, baš si ti Spider-Man.
Usput, dok vi ležite, ja ću dovršiti bombonu. Spremite mi tortu u obliku lutke. Možete izabrati svoju omiljenu princezu, šta god želite. Ako ste spremne, možete da počnete. Stavit ću lutku u tortu. Noge moraju biti potpuno u torti. I ja ću raditi tako. Zatim uzimam šerpu i stavit ću čokoladu u nju. A ja ću koristiti žvaku, sipat ću u šerpu, a zatim ću dodati malo brašna. Posle ću uzeti kutlaču i promešati sve to. Ovako, super! Moja čokolada se već istopila, baš je lepa i ukusna. Preliću tortu sa njom. Ovako. O da, kako lepo curi. Dodat ću još malo brašna unutra, ovako. Promešati i ispalo je čokoladno testo. Treba ga razvaljati. Od njega ću iseći vrh za haljinu. Pažljivo. Tako. Vreme je da lutka proba deo svoje haljine. Zatim ću dodati malo detalja. Na primjer, čokoladne perle. O, da. I obavezno čokoladna krila. A šta dalje? O, tačno! Stavit ću čokoladni marcipan. Ovako. Od toga će ispasti suknja. Probat ću šta je napravila Tyra. Šta? Melisa, kako si smela? Odlazi! Dobro. Uzet ću testo od Huba Bube. Napravila sam na njemu lijep uzorak. To će isto biti haljina, ali roze boje. A sada detalje. I perle. O, kako lepo. Koristit ću žvaku. Tako je ukusna, obožavam je. Mogu praviti baloni, pa čak i perle. O da, divno. Super. Kako lepo miriše, predobro. Rado bih pojela sve to, ali moram ukrasiti tortu sa tim. I ja moram ukrasiti tortu mojim roza žvakicama. O, kako lepo ispalo. Tyra, samo pogledaj moju divnu princezu. Izvini, ne mogu da skinem pogled sa moje čokoladne princeze. Prelepa je. Opa, šta ste to napravili? Oho, Tyra, tvoja lutka je super. Sad ću odseći pače. Kako ravne slojeve. Obožavam čokoladne torte. O, predobro. O, šta je ovo? Čokoladna krila. O, to je ekstra. Sviđa mi se. Sad je red na Melisinu tortu. Odseći ću pače. Opa, a Melisa ima roze tortu. Probat ću. Ukusno. Mogu čak i balon da napravim. Ali pobednik je... Melisa, čestitam! Odmah sam rekla da je moja lutka bolja. Devojke, prestanite! Hoćete da čujete sljedeći zadatak? Spremite mi tortu u obliku dvorca. Mislim da već imate ideje. Hajde, počnite da radite. Super, sigurno ću uspeti. Tyra, gledaj. A vidim te. Šta to radi? Oho, lomi kore, šta je to smislila? Hej, ne gledaj! Gledaj svoje posla. Pa dobro, napunit ću kalup roze glazurom. Ovako. O, da, kako lepo curi. A zatim ću uzeti kornet. Treba ga učiniti zlatnim. Uradit ćete uz pomoć jestive boje. O, prelepo. A zatim ću izvaditi čokoladnu kulu. Spojit ću to i dobiti pravu kulu od dvorca. Dodat ću detalje prozori. A, napravit ću ih od marshmallova. O, kako je lepo ispalo. Sviđa mi se. Super! A ja sam već istopila čokoladu. Sipat ću je u kalup u obliku konja. Da, sklonit ću višak. Tako je. Za nekoliko minuta ću imati prelepog belog konja. Treba ga obojiti. Griva, rep i noge. Nabošću ih na štapiće i staviti u tortu. Odlično! Hej, Melisa, skloni se!
Dole ću staviti roze trake, a preko će biti ringišpil sa konjićima. Samo pogledajte kako je to slatko. O, da, svaka mi čast. Melisa, ti sigurno nećeš moći tako. A šta? Kod mene je bolje. Treba dodati šećernu vunu i spao je veliki slatki dvorac. Šef će biti ponosan na mene. Wow! O, a evo šefa. Pogledajte šta je kod mene. Oho, devojke, baš ste se dobro potrudili. Obe torte su divne. Probat ću prvo Melisinu tortu. O, tu je roze fil, sviđa mi se. A da li su kule jestive? O, da, jesu. To je ukusno. Ha, svaka čast. Dakle, sad je Tyra na redu. Da vidimo šta je tu. Tyra, tvoje torte je također ukusna. I to mnogo. O, a jesu konji jestivi? Da, to je bela čokolada. Super, Tyra, ti si pobedila. Ovog puta zadatak je još zanimljiviji. Napravite tortu u obliku buketa. Sigurno ćete uspjeti, verujem u vas. Okej, došla mi ideja. Počet ću od torte. A kod mene je veća torta. Uzet ću čokoladni fil i stisnuti ga na tortu. Ovako. Super, ostalo je sve razmazati. Odlično. Ovdje je ostalo malo fila. Poješću ga. Melisa, šta ćeš ti da radiš? Ja ću imati najlepšu tortu. Počet ću od roze fila. Aha, sad ću sve to razmazati. I super. Zatim mi treba marcipan. Ej, Tyra, ja sam to prvo uzela, daj mi. Sad ćeš pocepati to. O, dobro je. Dobila sam veće pače. Dok će mi biti dovoljno. Pokrit ću tortu, odseći višak i... To je to. Ali višak neću bacati, jer od ostalog marcipana mogu napraviti lep ukras za tortu. Melisa to sigurno neće moći. Otkud znaš? Ja ću ukrasiti tortu cvetićima od fila. To je još bolje nego marcipan. Ozbiljno? Onda ću ja iseći krugovi od marcipana. Ovako. Da, tako su lepi. Sad ću roze krugovi staviti na beli, ovako, i spojiti to sve zajedno. A sada gledajte šta će biti. Aha, još malo i... ispala divna ruža. Izgleda kao prava. Melisa, šta misliš? Pa ne nešto. Ja imam ne tortu, već tašnu sa cvetićima. Prelepa je. Wow. Zadovoljna sam. Ali moje torte je svakako bolje od tvoje. Ej, ne! Šta si uradila? Melisa je slomila moju tortu, pokvarene. Ej, i ti si moju uništila. Prestani! To ti prestani, ne! A šta želiš, draga? Molim te, napravite mi tortu. Važi. To nije problem za takvog profesionalca kao ja. Uzet ću okrugli kalup i iseći sredinu. Imat ću 3 sloja i svaki treba lepo premazati ukusnim kremom. Prva kora je spremna, mogu preći na drugu. O da, savršeno. Lepo ću sve razmazati i dodati med. Hej, bako, ja sam ga prvo uzela. Ne može, a meni je potrebnije. Ne zanima me. Nećeš na dobar način, onda eto ti. Mamice, sklonite to od mene. Upozorila sam te. Dakle, gdje je moja vilica? Treba će mi još. Gotovo. Vreme je da krenem da kuvam. Sipat ću med u centar torte. Lepota. Sad mi treba krema. Ukrasit ću sa njom svoju tortu.
A gore ću staviti žele bombone. Sigurna sam da će moja unuka biti uduševljena. Ona voli bombone. Pa zar je ovo ukusno? Bolje uzeti žvaku. Jo, ne mogu da otvorim teglu. Pokušat ću ovako. Hajde. Ne? Dobro, onda imam testeru. Pazi! Ostani, draga. Sad će baka sve otvoriti. Eto, vidiš? Hvala, bako. Ti si super. Ja mislim da je žvaka mnogo ukusnija od meda. Još i sa ukusom jagode. Ne mogu da odolim, moram da probam malo. Gledajte, sad će biti balončić. Op. A s polja ću ukrasiti svoju tortu uz pomoć trake Huba Buba. O da, izgleda odlično. A gore ću da stavim logotip. Odlično, svaka mi čast. Slažem se, umjesto meda bolje uzeti nešto drugo. Ja biram sirup Skittles. Znam da ga sva deca jako vole. A od slatkiša ću napraviti šareni ukras i ukrasiti tortu okolo. Kako vam se sviđa moja etiketa? Usput, jestive. Ja sam završila. Prijatno. Koliko torta! Tako sam gladna. Ovdje piše Skittles. Cool! Kakvo ukusno punjenje! Ovo je fantastično! Čak ću i prste da poližem. Ova torta izgleda da je od bake. Prepoznajem jedne žele bombone. Zanimljiv fil. Je li to med? Cool! Da, sviđa mi se ova torta. Sada moram da zagrizem žele. Sjajno! Sad ću probati treću tortu. Wow! Je li to žvaka unutra? Pogledajte, sad ću da naduvam balon. To je zabavno! Pobedila je sestra. Ja, stvarno? Hvala! Svaka čast! Šta sada? Čekamo novi zadatak. Molim te, napravite mi kućicu od medenjaka. Šta? Kuća od medenjaka? Kako se to radi? Vrlo rado. Baka ih jednostavno obožava. Mogu ja to? Imam specijalno oružje za to. To je najoštriji nož na svetu. Sa njim ću brzo iseći savršeni oblik kuće. Stavljam sve detalje na pleh i šaljem to u rernu. A bako, šta je to kod vas? Jao, jedva sam donela. Skupila sam najsvežije povrće iz svoje bašte. Sama sam ih uzgajala. Slatko ni zdravo, a mnogo bolje je napraviti kuću od povrća. Treba će mi sir i specijalna kašika da bih ga stavila na tanjir. A zatim to sve treba razmazati. Odlično! Sada mogu staviti šargarepu i krastavac. Sve detalje fiksiram sirom. Izgleda veoma lepo i čvrsto. I naravno treba brokoli. Divno! Što bih se mučila kada mogu uzeti gotovi keks? Njega ne treba ni seći, ni peći, samo umočiti u nutelu i staviti na tanjir. Još krov. Drži se? Da, odlično. A ukrasit ću kuću marshmallowom. To? Zaboravila sam da ga ispečem. Oho, kakav moćan brener. Moram biti oprezna. O ne, šta sam uradila? Izgleda da sam preterala. Jao, kakav užas. Šef neće dozvoliti da u kuhinji bude vatra. Vatrogasno vozilo već ide. Poslaću vam šlag kao pomoć. Hajde, požuri. Kakav užas, šta da radim? Je li to šlag? Nadam se da će mi pomoći. Hvala, šefe. Jao, bože moj, prepala sam se. Kod šefa je sve uvek pod kontrolom.
Dakle, vreme je da stavim svoju kuću na stalak i premažem je kremom. Pogledajte kakva lepota. Nedostaju samo bombone ili zalice. Bravo meni. Posljednji dodir. Gotovo. Sestro, završili smo. Oho, ne mogu da verujem. Wow! Ovo šta je? Jao, izgleda da je tu preživeo samo meda. Pa dobro, njega ću pasti. Ne, to ne valja. Baka je napravila kuću od povrća. To je zanimljivo. Ali nisam oduševljena, ne volim povrće. A ova kuća izgleda ekstra. Jedva čekam da je probam. Uzet ću prvo vrata. Ukusno. Uzet ću još i lizalicu. Super. Ovo je najukusnija kuća od svih. Pobeđuje šef. Čestitam. Jeste čuli? Ja sam najbolja. O da. A šta je tamo, draga? Još malo. Gotovo. Želim hamburger. To je previše jednostavno za mene. Opet brza hrana? To nije zdravo. Super, došla si na pravo mjesto. Za ovakve slučajeve imam kutiju odličnih krofna. Mogu ih koristiti umjesto lepinja i ne moram ništa da spremam. Samo ću ih preseći na pola i staviti čokoladu unutra. Eto, nije ravno. Nema veze, sad ću to popraviti. Savršeno. Gore stavljam kisele gumene bombone i prelivam to sve čokoladnim sirupom. Divno. Jao, to je šećerna bomba. Ja ću spremati klasični hamburgeri. Uzet ću 3 kiflice različitih boja i seći ih na delove. Zatim ću napraviti pljeskavicu od mesa i ispržiti je. Tako je. Savršen oblik. To je to. Pljeskavica je spremna. Mogu je staviti na lepinju. Dalje ide paradajz. A zatim nežan sir direktno iz Francuske. Zatim malo paradajz sosa i divni hamburgeri su spremni. Svaka mi čast. A kako ti se sviđa moja lepinja, šefe? Baš je slatka. Hvala, i ja tako mislim. Unutra ću staviti svežu hrskavu salatu i pljeskavicu u obliku srca. Hrana mora da se sprema s ljubavlju. Krastavci, paradajz i drugi deo lepinje. Jao, Mila, dosta je. Da, upravo si. To je to. Kakva lepota. Ovaj hamburger izgleda fantastično. U stvari, izbliza ni nešto. Ne. Neću slatki hamburger. Wow! A ovo jelo je ekstra. To je bilo genijalno spremiti 3 hamburgera. Divno, baš mi se sviđa. Idemo dalje. Kako slatko. Sigurna sam da je to baka pravila. Wow, i ukus je ekstra. Svaka čast. Baka je pobedila, čestitam. Ja? Bože, hvala puno, dete. Za baku je to najbolji kompliment. Dakle, devojke, morate ukrasiti ove torte tako da postanu nevjerovatno lepe. Možete li to uraditi? Sofi, moraš je ukrasiti, a ne jesti. Jao, šta ćemo s njom? Da, to je prelepo. Znači, Sofi može samo da pojede tortu? Pa dobro, a ja hoću ipak da ukrasim svoju tortu. Uradit ću to uz pomoć Oreo kolača. Izgledaju baš cool. Dakle, prvo ću polizati safil. To je najlepši deo. Zatim sve keksiće ću staviti u čeniju. Gotovo. To nije bilo teško. A šta je kod Sofiji? Sve je pod kontrolom.
Već sam pojela tortu tako da mi je ispao krug. Mislim da će to biti dovoljno. Tina, zar si stvarno mislila da ću sve pojesti? Ne, ja planiram da ukrasim svoju tortu s pomoć žvake Huba Buba. A sad ću uzeti 2 ove limenke i razvući svoje žvake, da, baš kao testo. To nije lako, ali daću sve od sebe. Eto, završila sam. Oho, cool! Mogu probati ovaj sok. Otvaram. Jao, sad sam sva mokra. Tako ti treba. Dobro, nastavit ću da ukrašavam svoju tortu. Sada treba staviti ovaj sloj žvake na tortu. Ovako, odlično. A sad mi treba marcipan. Stavit ću to na tortu. A da li vas podsjeća na nešto? Tačno! To će biti torta u obliku jagode. Napišite u komentarima da li volite jagode. Ja je obožavam. Kakva lepota! Ukrasiti tortu tik-takom je bila genijalna ideja. Izgleda zaista dobro. I ja sam skoro završila. Treba da stavim sve keksiće u kalup i da ga izmrvim. U tome će mi pomoći Hulkova ruka. Tučem! Tako je. Super je ispalo. A sada ovaj veliki keks ću staviti na tortu. Ostaje samo ukrasiti sve nutelom i napisati Oreo. Da, pogledajte, napravila sam Oreo s ogromnom količinom punjenja. Wow, devojke, vaše torte izgledaju super. Ajde, što pre da ih probamo. Tina, prijatno. Da, ovo je divno. Sophie, mislim da je vreme da i ti probaš tvoju tortu. Vrlo rado. Jedva čekam. Da, to je prelepo. Ja mogu ne samo jesti tortu, već i naduvati balon. Wow, kako je velik. Došla mi ideja. Moram da probušim taj balon. Gledajte. Šta je ovo? Baš smešno. Baš ti lepo stoji, Sophie. Jeste li već smislili kako ćete ukrašavati ove torte? Vidim da Sophie ima neku ideju. Šta je ovo? Žele meda? Mislim da Tina ne voli takve slatkiše. Previše je roze. Ja moram otopiti svog medu. Uradit ću to uz pomoć fena. Nisam znala da je fen tako moćan. Gotovo. Idemo dalje. Uzet ću kalup sa medom i zekama i napuniti ga tečnim želeom. Tako ću napraviti puno žele bombona. Da. Konačno sam smislila šta želim da uradim. Stavit ću poki štapiće sa strana. A gore ću staviti crni kolači. Samo treba otvoriti pakovanje. Hajde, otvori se. Jo, sve je ispalo. Moram to što pre uhvatiti. Spremna sam, hvatam. Valjda sam sve uhvatila. Ili ne. Izvini, Sophie, nisam htjela. Dakle, sada treba to sve staviti na tortu i završila sam. A moje žele životinje su se već stegle. Sada ih treba staviti na tortu. Da, to je preslatko. Mnogo mi se sviđa. Smislila sam još nešto. Sipat ću na papir malo tečnog želeja, a zatim odseći višak. Želim da napravim malu žele vrtuljku. Da, ja sam tako pametna. Pogledajte kakva lepota. Stavit ću to na tortu i gotovo. Vaše torte izgledaju savršeno. Vreme za degustaciju. Tina, probaj svoju tortu. Kakvo lepo pače. Oduševljena sam. Divno. Ova torta se topi ustima. Pa, hajde da vidimo šta je kod Sophie. Jao, jedeš kao prase? Gledaj šta ću da ti pokažem. Sophie, to je baš moćno. Svaka čast. Ajoj, ovo se vrti prebrzo. Hvataj tortu dok nije odletela. Ajoj, prekasno. Torta je odletela. Sophie, nemoj da brineš, imat ćeš još priliku da ukrasiš tortu. Ali ova torta jednom mora pasti. Ne, pazi se.
Jao, to je sigurno bolelo. Ovu tortu ćeš zapamtiti zauvek. Ali sad mogu da je probam. Lepo. Očekujemo vaše neverovatne ideje za ukrašavanje torta. Sophie, šta si smislila? Da, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim svoju tortu rezancima, ali prvo ih treba skuvati u roze fanti, a to će biti stvarno cool. Tina, jesi nešto smislila? Teško reći. Tačno, došla mi je super ideja. Želim da ukrasim tortu sa crnom čokoladom. Samo treba sve podeliti na male komade da bih mogla potpuno ukrasiti tortu. To će biti super. Odlično. Vreme je da stavim to sve na tortu. A gore ću sipati svoje omiljene Malteser bombone. Ali da bih sigurno uspjela, moram pojesti što više Mentos bombona. Kako je hladno. Ali sad imam veoma leden dah koji mogu da zaledim padajuće bombone. Pogledajte, zar to nije cool ideja? Juj. Treba nešto smisliti. Tačno. Sipat ću ti malo vrućeg soka, to će te zagrejati. Izvoli. Juj. Hvala. Da, sad mi je baš toplo. Baš ti hvala, Sophie. Nema na čemu. Dakle, Fanta je provrila, vreme je da je sipam u kantu. Odlično, zatvaram i dobro mešam. Da vidimo. Uspelo je. Dobila sam lepu roze pastu. Sa njom ću sigurno moći da ukrasim svoju tortu. Sipat ću je odozgo i lepo rasporediti. Ostalo je dodati oči i osmeh. Jel ga prepoznajete? Ovo je crveni hagi-vagi. Tina, probaj svoju tortu. Da, jedva čekam. Jao, to je fantastično. Tina, jesi zaboravila da imaš još crne bombone? Jao, da, tačno. Prelepo. Hajde, sad ti. Dobro, uzimam pače. Pa, kakva je torta? Je lepa? Izgleda da je Sofija oduševljena. Već je pojela celo pače i ne planira da se zaustavlja. Jao, šta je s njom? U pomoć! To je baš smiješno. Nisam znala da je takva kukavica. Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje. Farbat ću kućicu roze. Da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super. Još malo. Završila sam. Šta to miriše? Wednesday, šta te radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon. Dodat ću sve detalje. I ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje. I pričvrstiti balkon za kućicu. Stvar. Šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. Da, to izgleda super. Znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebno
lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu od toalet papira, odseći ću komadić, a zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim, kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. I ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu i stavit ću moj porodični grb. Cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspele, odlično. Sada najzanimljivije, ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, stvar, pazi se, pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar, jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. A želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu, a zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kjena unutra. A zatim ću napraviti stazu do kuće. I obavezno mi treba ograda. Gotovo! Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seance. A dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši. Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Kako lep sladoled! Obožavam! To je preukusno! Hoću da pojedem odmah sve! Svidalo mi se! A štapić mi više ne treba? Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja! A ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto! I još jedan! Ekstra! Da. Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. A kod mene će sigurno ispasti bolje. Tako je, potreban mi je sunđer,
lijepa i tkanina. Ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica. A tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću još samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid. Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja. I još ću okačiti slike. I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao.